snimam. Danas ćete gledati video sa mojom mamom. Ćao. Video mam tag. Postavljaću joj 21 pitanje na koje će ona dati odgovor. Pa da počnemo. Prvo pitanje. Kolika je razlika u godinama između nas dve? Razlika 24. 25, dobro, brate. Dobro, da, da. Ja nisam još napunila 11. Aha, okej, okay. Dobro. Drugo pitanje, da li sam se uvek lepo oblačila ko mala? Jesi, uvek lepo. Dobro. Treće pitanje, šta je smiješno što sam radila kada sam bila mala? Smiješno je... Pa, najsmešnije je bilo jer si nosila moje štikle i cucu. I to po čitav dan tako, štikle i cucu i onda zaspiš tako u štiklama. Jer nisi htjela da skineš i onda kad zaspiš ja zaspio. Ti izlačim i... A ne noću, nego dnevno spavanje. Dobro, da. Mala. Četvrto pitanje, da li te je nešto nerviralo ili te nervira kod mene? Pa ne. Dobro. Peto pitanje, moje osobine kada sam... Nervira me. Ona ima običaj da, recimo, moram da kažem, hodamo gradom i ona voli da baci smeće na sred ulice. A ne! Joj, malo. Iako je tu kanta za smeće pored, ja to nju i dalje učim, znate, da ona baci u kantu za smeće. Pa moram da kažem, šta, to je stvarno... Dobra, to je pitanje. Tako me, mislim, nije u redu, razumeš, i kanta ti je pored i ti ne vredi. Ali ne... Pa, nije u redu na zelenilu da baciš smeće. Boli te briga, hajde, nema veze. Dobro. Ali naučit ćeš ti to, jel tako? Da. Dobro, dalje, pitanje broj 6. Koje je tvoje mišljenje što se tiče mog kanala na YouTube? Pa super si, odlično. Dobro. Pa dobro, ne znam. Zanimljivo. Eto. Zanimljiva ćeš biti, eto. A dobro. Biće tu svega, jeli? Da. Pa dobro. Tek sam počela. Dobro, sedmo pitanje, koja je moja čudna navika? Čudna navika? Da. Čudna navika je ona ume da čita knjige, može po čitav dan da čita knjigu i... Da je odjednom pročita, samo što je kupio, ne pročita odmah. Čitav dan čita i završila je. Znači... Sutra može već novu da kupi. Da. Sutra već može novu da čita i... Treba mi je to možda 5 sati da bukvalno od početka do kraja pročitam knjigu. Dobro. Osmo pitanje, koje bi mi ima dala kada bi... ponovo bila mala, kada bi me ponovo rodila. Smoki. A daj. Šalim se. Pa Bahar, rekla sam ti 100 puta. Dobro. To mi se sviđa. Pa znam da si mi rekla 100 puta, ali nisi rekla gledaocima. Dobro. Eto, Bahar. Šta znači to? Ne znam šta znači. Bahar znači proleće. Proleće. Okay. Deveto pitanje, čime bi ti voljela da se ja bavim kada odrastem i gde bi voljela da me vidiš? Van Srbije ili u Srbiji? Pa. Mada ja iskreno mislim da bi ti voljela da me vidiš van da Srbije. Da budeš možda glumica. Da. Da, glumica. Da. Eto to. Ili youtuberka, vlogerka. Pa baš to. Dobro, ovo mi je samo hobi. Da. Hobi. Ide prvo mi ove tvoje. A to su mi violetine, zato što su mi one
One velike su mi u Prijepolju. Ajde. Okay. Dobro. Dalje, pitanje deseto, kada... Aha, dobro, to je bilo deseto. 11. Kada si bila najponosnija na mene? Najponosnija sam Da. na tebe bila kada si oh. Kada sam za... Pa najponosnija kada si naučila jezik neki, eto recimo kada sada govoriš italijanski. Dobro. Ja volim jezike. Ti učiš i to je to. Dobro. Tebi to ide. Kada si bila... Aha, dobro. Ne. Da. Koji su naši najlepši momenti? Pa naši najlepši momenti su iskreno... definitivno kada smo mi bili negde zajedno na... negde na nekom putovanju i tako. Pa je to pitanje za mene ili za tebe? Pa ovo je pitanje za obe. Dobro, ona postavi meni Pa ja pitanje, sam... a ona odgovori. Ali ja sam znala to pitanje. Ne znam ja, na primjer, gde bi ti volila da me vidiš za 10 godina. Aha, dobro. E, dobro. Kakva sam u školi? Pa super sam. Super, odlično. I to znam pitanje. Najbolja. 14. pitanje, da li sam bila negovana kao mala? Vrlo. Svaki prstić na nogama, sve. Ja sam to mazala. Dobro. Ja. To je bilo 15. 15, koliko? Da. 15. pitanje, sa koliko godina sam naučila da čitam i pišem? Sa tri. Sa 3 godine, verovali ili ne. Dobro. Ona samo to 17. i radi. Samo čita. Da, ali neki kod mene u školi ne veruju i tako da, Zašto ti tako. ne veruju? To znam. Ali dobro, to sad nije bitno. 16. pitanje. Kakva sam bila kad sam bila mala? Crna kosa, crni ten. A dobro, I, znam aha. to, brate, nego kakva sam bila, moja osobina i tako to. Osobine. Pametnica prava. Uvek si voljela da se družiš, bila si dobra drugarica, tako, eto Dobro. Vrlo si rano naučila da čitaš i onda 17. si čitala puno knjiga, Dobro, slikovnica i sve. 17. pitanje, kako se zove? Aha. Da li se ljutiš što imam psa? Da, ljutim se. Ne volim životinje u kući. Dobro. 18. Šta si naučila u šminci i nezi od mene? Pa ovako, ja sam iskreno više naučila o šminci od nje, ali pa i od nege, ali ja sam nešto i sama naučila da ne Naravno, znam. ali vidiš, tebi se malo ispravilo, a vidiš, meni još drži. Jer ja sam prvo ovo stavila. A ona je videla od mene Ali i ja sam mora i ona, naravno, da Ali meni stavi se ove svidjelo, ja sam mislila da je to slovačice. afro, ali afro je znači ono do ovde kada vam... Ne, stavljala Ja sam si... radila afro i to je bilo jako smešno kako je to Da, meni do ovde izgledalo, ti je došla što ja nisam kosa. znala da je afro, ja sam mislila da je ovo afro, pa sam onda rekla frizer da mi stavi afro i onda je tako Ali ispalo. pogledaj kome je kovrđavi jaj. Pa meni, brate, neko Vidimo su... kako bi A tebi ne stajalo vidi mi plavo. se, ali ne vidi mi se, vidite, vidite. Pa ne vidi ti se, ali... Ali ne vidi mi se zato što sam crnokosa. Pa da. E, Meni još dobro. stoji, eto, nisi imala sreće. 19. Kada idemo u restoran, šta je to što obično naručim? Biftek. Biftek. Definitivno Ona biftek. voli jak biftek, eto. Meso, znači. Volim... Mogla bi da jedeš malo Koje stvari bi promijenila kod mene kada salata. bi me počela vaspitavati od rođenja?
Nijednu. Odlično si vaspitana. Hvala. 20. pitanje je da li voliš kada ja imam puno obuće i odeće i da li voliš to da mi kupuješ? Osim da bacaš u smeće u kantu. Napolju, kada si vani. Eto to. Ali ona uživa u tome da baci, recimo, nešto na sred Ama ne ulice. pitam te, brate, Aha, to. okej, okay, a šta si me pitala? Da li voliš kada ja imam puno obuće i odeće? Ne. Ali dobro, A ti to da li voliš voliš. da mi kupuješ? I da li Da, voliš da mi volim, kupuješ? volim. Voliš, ali ne voliš kad ja imam puno, jel? Pa, volim kada imaš, ali ne volim baš puno da ti kupujem. Ali moram da ti kupujem, šta ću? Jer ti moraš da se ukombinuješ, ona mora da se sređuje, da ukombinuje ovo, Pa ono, naravno, zato sve. ništa ne nosim. Dobro, nosim neke. I tako je. Ona mora sve da kupi što voli i tako samo uživa u tome. Dobro, i blic pitanje. Blic, ajde, šta je to? Šalim se. To je neko ja pitanje što sam smislila. Ovako, Ovo nam je za lampu. samo što tu lampu Ovo, nismo stavili 100 godina. pa stavit ćemo ove godine. Evo sutra idemo da je kupimo. Dobro. I ovako, to je blic pitanje da kažeš kada sam se ja rodila i šta sam u horoskopu. Rodila si se 5. decembra 2004. a u horoskopu si strelac. Dobro. I to je bilo sve u vezi ovih pitanja sa mamom. Ako želite još videa sa njom, napišite mi u komentarima i lajkujte ovaj video i komentarišite ga naravno. Ćao!